služba za zdravstvenu zaštitu odraslih i za naučnu praksu. Dobar dan. Deo za intervencije. Veliki neki vozni park, mada imamo... To je to vozilo? Četiri vozila. Ne, ne, to su stara vozila, još uvijek nismo dobro. Gdje što? Obajne to, to što je na bolje. Direktore, na kraju moram da izrazim oduševljenje svim onim što sam vidio. Uređeno, čisto, imate novu opremu. Bravo. Pa kažem, trudimo se, ne stajemo, idemo dalje. Tako da, bit će verovatno i novih projekata, novih stvari, nove opreme. Tako da, vidjet ćemo u daljem periodu. Ovo je vaša kancelarija u koju retko ulazite, očigledno. Pa, ređe nego što sam u ordinaciji. To je sala? I sala gde održavamo konferencije, stručne sastanke, tako te neke seminare. Svaka čast. I tako. Svaka čast. Kažem, deo ovih stvari smo nasledili, to je bilo urađeno u prethodnom periodu, kažem, mi se trudimo da što se održava što bolje, što čisto. E to opština finansirala ili... To je bilo preko projekata, ovaj je DILS, aha, koji je finansiralo Ministarstvo zdravlja pre nekih 3-4 godine. Bravo. Ono što sam video, niste me očekivali, ono što me oduševilo to je da je svuda čisto i svuda uredno, što znači da je to svakodnevno tako. Tako je svakodnevno, da. I pored onoga što su nam ljudi na odmoru, sezona je odmora, pa nas je sve manje i manje, ali oni koji rade, rade kao da je...